sve bolje nego pansion ili ulica, tako da kogod voli pse. Pa mi smo našli njegovu mamu prošle godine u šumi na Košutnjaku, ona je bila skroz beskrzna, bilo je jako hladno kao danas, tipa -5 i jedva smo je pronašli gde je sakrila lego, imala je 4 šteneta, Rio je bio bukvalno ovolitski tek što je progledao i sve ostale smo uspeli da udomimo, samo je on ostao kao poslednji, ne znam da li zato što je crn, ali nikako da mu nađemo pravi dom. Jednom smo imali situaciju, jedna žena ga je udomila, ali ga je i vratila zato što njemu treba ipak pažnja. Nikad nije živeo u stanu, tako da njemu stvarno treba neko ko će da mu posveti puno pažnje, bar na početku. On sada živi u pansionu, to stvarno nije mesto za psa da živi i odrasta, to može samo da bude jedno privremeno rešenje, kao što smo i mislili da će da bude, ali se sad nekako to je mnogo produžilo. On traži nekoga ko će imati strpljenja da mu posveti što više pažnje, da on navikne na taj život sa čovekom, jer do sad nije imao. I mislim da će mu uzvratiti sve ljubavlju i mislim da će biti jako poslušan.